Dobar dan ljudi, s vama je Petar Petrović i danas je moja 4. epizoda, drugi deo izgradnje kuće. Da krenemo. Samostalna igra, Petrovi tutoriali. Tako, evo ovdje smo i bili prošli put. Dobro. Da, trebali smo ovo da popunimo. Idemo da nasečemo brezu, imamo je dosta. Ovdje. Op. I da, iskopili smo rudu, valjda, ugalj u prošloj epizodi, valjda. Ja mislim da je ovo bilo u prošloj epizodi. Ne znam. Da približim malo mikrofon samo. Tako. Da se bolje čujem. Evo, dosta je. Samo treba da dođem kući, valjda, da li sam nabavio sam pesak u prošloj epizodi. Da stavim da se peče. Da dobijemo staklo dok tamo mi gradimo kuću. Eto. Ja sam već stavio. Zaboravio sam totalno. Biće nam dovoljno 23. Tako. Idem. Što izgleda ovako dobro, bit će još lepše kad stavimo staklo. Ajde, prvo ću sad staklo da stavim. Op. Bože, džabe trosi staklo. Ovo moram isto da gradim. Da ne propadam. Tako. Ne. Treba nam još. Uzet ću ovako. Ne. Jao, šta sam uradio sad? Ništa, uzet ću ovako. Dosta nam je ovo. Ću da napravim ovdje pećnicu. Stavim ovdje i stavit ću ovo i malo ovako. Biće nam 22 komada, valjda dosta. Tako si ti došla? Ja bio s lopatom, ali sa sekirom. Treba malo da jedem. Ovdje smo. Tako. Treba će nam još. Ništa da skupim još. Imam 4, evo. Mogu da napravim hleb. Ajde. I da ljudi, ako se malo slabije čujem, imam probleme s grlom. Izvinite. Evo tako. Tako, bit će nam dosta. Ima i lave. Onda se napravim neku grešku izgleda. Da popunimo ovo. Tako. Sada stavimo pesak da se peče. I idemo da spavamo. da nam prođe brže.
I da, prošla epizoda se baš odužila. Tako. I ovo što ja radim. Da legnem u krevet. Pomerim još malo mikrofon. Tako. Zašto se uvijek spunem ovdje? Da mi nikako nije jasno. Otvori se. Eno tamo zombija, idemo da ga ubijemo. Evo mi koski. Te nešto gdje sam? Te nešto gdje ovdje je bio? Puh, ne znam. Nešto da negdje. Ništa, idemo ovamo. Ajde. Što ja radim? Ali 5 stakla nam neće biti dosta. Ništa pa da stavim. Bilo gdje da stavim neće bude dovoljno. Što da napravim jedna vrata. Pošto će nam trebati. I ovako. 2 kovčega. Tako. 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 Da stavim neke stvari koje mi sad nisu potrebne. Op, ovo mi je potrebno. Kao da mi je možda potrebno, vidjet ću. Tako. Dobro. A sad budu da prinesem stvari. Ali ne, prvo ću da uzem, da idem da nabavim pesak. Mama je pesak, da. O bože. Ovo je bilo, kosku sam. I da, ljudi, pod vodom je mnogo teško da se kopa, bolje ovako. Jer pogledajte, evo sad ću vidjeti 1, 2, ovdje nam treba 2 sekunde, ovdje 1, 2, tek sad. Znači, dole nam treba jedno 2,5 sekunde, ovdje jedva 1,90 stotinki. Tako. Jo, ja pričam opet. A sam to radim. Ja mislim da je glina. O bože. Eto. Treba će nam dosta peska. Odao. Ne! Kaldrma. Tako. Samo da pojedem nešto. Tako. Tako. Imamo 64,7, dosta će da nam bude. Žijovce. Evo ga.
Evo. Sad šta sam htio još? Krov. Moram da napravim još jednu pećnicu i da donesem još kamena. A prvo moram da donesem još kamena. Pošto ga nemam, ni za pećnicu. Mislim da dosta imam kamena u ovom rodniku. U ovom kovčegu. Imam da prenesem stvari malo. Šta uradi? Bože. Nisam ponovo kram. Da, imam dosta kamena. Preneću stvari. Neke, ne mogu sve. Da ne nešto duplo. Ima sve. Sada prenesem stvari. Ovdje mi skoro sve izlazi. Pokopim malo i ovoga. Sad ću slobodno da gazim, pošto ću sljedeći epizodi da napravim farmu. Ne. Takoc. Što je ovo, ne mogu da pokupim kad... Što imaš? Ajde, ne treba mi nit, ne treba ni ja. Malo šargarepa. Šta će mi ovo ovoliko? Evo. Onda. Onda sam i krompira malo još. Šargarepa. I idu. Beži, ja to ti sad ne ubijem. Nisi sklonila na vreme, ubio sam te. Ovo mi ne treba. Sad sam ovo ne treba. Dobro. Napravim još jednu pećnicu. Stavimo ovako. Da napravim još jednu drvetu. Da postavimo ovo. Tako. Napravit ćemo sad... Ovdje. Ništa, čekat ćemo još. Ovdje... Samo da napravimo ovo i onda ćemo kasnije da pečemo blokove kaldrme. 5 stakla. 2, 3, 4, 5. Fali nam 1, 2, 3, 4, 4 puta. 4, dobro. 2, 3, 6. I ovdje 1, 2, 3, 4 i 6, 10. 1, 2, 3, 4, 14. 3. Tako. Bože se dragi. Ništa do... Ajde. Tako. Mogu preko ovoga, dobro. Stavimo još malo ovog. Stavimo još malo peska. Imamo ga. Da postavimo sad ovo. I falim samo još... Koliko je ovdje? 8. Onda mi se već peče kamen. Sada za koliko dasaka se ispeče jedan blok kaldra? Izgleda za jednu dasku i jedan blok kaldra. Pa tako ispada, za jedan i nešto. Tako.
ovdje još malo... sad ću da napravimo... Ne, ovdje da uzem krevet i ono ostale stvari. Da prebacim. Pošto će nam trebati. Kasnije sada napravim krov. I to je to. Ajmo ću mučak da... Ne veze, no. Neko stane. Imam već dve u kući. Ne treba nam i treća. Ajde. Hoću bakicu. To mi treba. Tako. Ćao Petrova kuća. Petrova kućo, moja greška. Lele. Pada noć. Stavim baklje. Ovo. Gdje su baklje? Daj brzo stakla, dosta mi je stakla. Sad ćeš muček da me... Će muček neko da me... Op. Da postavim krevet. Čekaj da postavim... Ovako. Ne trebam još jedna baklja. Ne veze. Drag na spawn. Ja. Što me boli grlo. Ne bude onako malo lepše, stavit ću ovdje staklo. Gdje si, kosturče? Ima bio kostur. Ništa, vidjet ćemo po resursima. Pa gdje smo resursi? Ovo bio uopšte kostur. Isto bio kostur. Bio je kostur. U ovoj epizodi malo manje pričam, više radim. I da, valjda će danas da izađe, odnosno ako izlazi ovaj klip sutra, onda će Call of Duty danas. U Call of Duty malo se lošije čujem, zato što nisam ugasio, mada sljedeću epizodu ću da napravim da bude dobra. Pošto nisam vidio da mi je ozvučenje tako. Da napravim... Ostavit ću ovako. Eto. Da napravim malo stepenica. Treba će nam štapići. Ovo je pesak. Da nam je drvo? Da li je moguće da nema više drveta? Jo, slepi mišu ubićete. Hoću pa da mu peći. Pa gdje si ti krenu? A ne mogu da sprintam. Ću padu. Sad ću te ja i sprintam. Sad da vidim gdje. Sad ću te ubijem. Makar propao u peću. O bože! Ubio sam te. Kako se čuje kad se ubije? Ne mogu se tako kao on. Nisam ja slepi miš. Još malo nam treba drva.
Ovdje ima baš dosta breze, jer ovdje ima neke hrastovine. Baš ne da kažem krastovine, što ne znam čak i što znači. Znam što znači krasto, ne krastovine. Bože. Ne reaguje dobro. Bit će ovo dosta slepića i previše. Tako. Ajde ga već da pokupim. Pa ću ovako. A baku ću da stavim ovdje. Tako. Imamo sad dosta. Ajde. Kasnije ću to sve da pokupim. Kad budem završio. Tako. Tako. Da popunim sve. Tako. Da ubrzam malo proces rada. Ovdje jedan kamen. Nabavit ćemo ga. 10 komada. 4. Ovo falit će nam još malo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 komada će da nam fali. Išću ovo će da se... Čekaj da pokušam nešto, ne može. Da ne možemo, možda ovako. Ovako, ne može. 4. Još jedan mi fali. Dobro. Stavit ću da se peče meso. Tako. Samo da nađem gdje mi je... Evo kamp. Tako. Naša kuća je gotova. Samo još malo da pocepam drva. Pošto će mi trebati da napravim još drvenog uglja dok ne nađem ugalj. Prvo sljedeći epizod ću da napravim rudnik, da kopam. Ili će to da bude farma, ne znam, vidjet ću. Tako. Treba će nam baš dosta drveta. I mogu da napravim dosta uglja. Pišite mi u komentarima da li da snimam na neki server. Pošto jedan dečko na Fejsu, moj prijatelj, mi je napisao da snimam na serverama, pa da pitam i vas, da vidim vaše mišljenje. Da li na serverima ili ovako. 37, dovoljno nam je. Sada stavimo u kuću. Kasnije, u sljedećoj epizodi ću da dogradim još malo ovdje krov. Ili ću ja to sam, ne znam, vidjet ću. Možda ću ja to sam ili ne, vidjet ću. Ovdje imamo dosta. Da stavimo da se peče.
Pa ljudi, to bi bilo to što od ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!